Vi ste arhitekta, rekao ste, postojite koliko, 7 godina? 7 godina, da. Malo pre ste samo provukli, a sad ćemo ući u detalje, da do sada niste imali apsolutno nikakve, da kustem u drvu, nikakve probleme što se tiče povreda na radu i tako dalje. Šta za vas znači uopšte taj zakon o bezbednosti na radu? Jeste ušli u materiju ili pokušavate da ga poštujete maksimalno, jer se radi o životima ljudi, a na kraju krajeva, s druge strane, ne dao Bog, i o odgovornosti poslodavca? Zakon kao i o radu, kao i svi ostali zakoni, su mnogo bitni kako bi mogli da funkcionišemo u ovom sistemu. U početku, mislim, kao verovatno i mnogi, nisam imao veliku predstavu o svim tim zakonima i o tome šta sve treba ja da uradim da bi obezbedio svog radnika da ne dođe do povrede, kako da izbegnem rizike za mogućnost povrede i da procenim u datom trenutku na šta treba baciti akcenat da ne dođe do toga. Ovde su, u početku nisam imao neko znanje, sad iskreno možda to nekom, kako zvuči, meni, na primjer, inspekcija rada mnogo pomogla da ja savladam sve to. Ukazali su nam mnogo puta na stvari koje treba da uradimo i to uradimo i to poštujemo nadalje, ali nemam baš, jer su svi objekti različiti, sve je to kompleksno, milion detalja, nije to jedna ista stvar, pa rešiš jedno, nego hiljadu problema koji se menjaju. I pomogli su nam u toj meri da savladamo osnovni taj deo vezano za da obezbedimo radnike. Ta osnovna priča za opremu, za šlemove, za prsluke, to je od samog starta. Cipele, šlemovi, da, prsluci, rukavice. Znači, da. Da ne govorim ja mesto vas. To je najosnovnija stvar. Sve ostalo sad, ovde postoji, mislim, puno načina da se čovjek povredi. To je jedna mala neopreznost i može da dođe do toga. E, tu sad želim da vas pitam. Radnici su, da tako kažem, što se tiče, ajde da ih ne uredim, školske spreme i tako dalje, relativno... Radnici imaju svoje iskustvo. Da, ali imaju iskustva. Jesu oni ušli u, da tako kažem, detalje kada je u pitanju zakona o bezbednosti? Pa, na radu. Jesu, to se samo i nameće. Jesu svesni opasnosti u svakom trenutku? Da. Čovek ovde ne sme pogreši, samo jednom se greši. Da. Svesni su i to je sve, znači, na određenim mašinama rade samo određeni ljudi i koji su obučeni za to. Visoka je spratnost, da, relativno. Mislim, nezgodno je. Ja kad izađem gore i meni nije sve jedno kad pogledam, mi smo sad završili krov gore, to je taj nekoj najrizičniji deo posla, gde stvarno nijedna greška ne sme da se desi. I još nešto, evo sad je dok razgovaramo, dobro, srećemo, oni sad rade u hladovini. Ovih dana je bila visoka temperatura, na koji način to sagledavate? Pa mi, bar je to tako bilo, funkcionišemo kao, nazovi, porodica, mislim, kao niko ne treba da se forsira više nego što može da, nego što treba. Ako je prevelika vrućina, mi razmišljamo o tome koje ćemo poslove da radimo i planiramo i vremenskim da menjamo, ako bude, jer to i vremenski uslovi su nepredvidivi, jeste da imamo prognozu i sve to, ali nekad je stvarno mnogo teško da se radi. Dobro, ali vi imate, sada smo u letnjem periodu, doće jesen, bit će kiša, doće zima i tako dalje. Kako organizujete to shodno zakonu o bezbednosti? I to, kažem, se samo nametne. Nikad ne radimo, nekad neki poslovi mora da se završe, zato što je to zahteva dinamika izgradnje, pa tu nekad izdržimo, bilo je radovi na kiši, na primjer, i to skroz smo mogli hladno vreme. Ali je život i bezbednost na prvom mestu. Jeste, tu ste u pravu, ali hoću da kažem da se ponekad i žrtvujemo u nekom delu, ali nikad bez razloga ne radimo neki posao koji će tebe da optereti, da, i da
postoji mogućnost da izgubiš pažnju i da ne možeš da radiš i da ti bude teško i da se nešto desi, ne daj Bože.